Zdravo i dobrodošli u update, izvinite, nevinog 6. i 7. meseca. Spojit ćemo ovaj update jer, kao što znate, pretpostavljam znate celu problematiku. Mi smo se selili, bili smo u katastrofi, renoviranju, u posebnom prostoru i sada smo prosto došli u svoj prostor, ali Nevi sada ima 6,5 meseci, pa mi je malo glupo da vam pričam šta se sve dešavalo u 6. kad smo već krenuli ka 7. mesecu. Dakle, mnogo se toga izdešavalo. U 6. mesecu su, ako se sećate, bile one vrućine. Dakle, ona nije htjela da jede, nije htjela da spava, mi smo je šetali svake večeri od 10 uveče do ponoći i to je bilo strašno. Tako da, ali pričali smo o tome na Instagramu i mnogo mama mi se javilo i reklo da i njihove bebe nisu htjele da jedu i da spavaju, pa mi je bilo, čini mi se, malo lakše. I naravno, to se sve spojilo sa zubima. Izašle su joj jedinice dole i ovih dana stalno mažemo Calgel, Gengigel, čak sam sa Kristinom pričala o ogrlici, nisam joj još uvek, ona je tu, nisam joj je stavila, ali eto, čini mi se da ti gelovi pomažu. Dakle, zubi su nam obeležili i 6. i do sada, evo već polovinu 7. meseca. Kao što sam rekla, izašli su prvi kečevi, očekujemo te dvojke dole jer je naduveno, nervozna je, plače kad treba da jede. Tako da mažemo te gelove, grlimo se, ljubimo, ovih dana nismo ništa spavali, budila se na 2 sata. Ja sad ne znam da li je to od euforije, svi smo euforični zato što smo se preselili pa se možda zato budila, možda i nije. Što se tiče hrane, ja sam joj, znate već u prethodnom update-u, sam pričala o tome da sam uvodila hranu. Otišli smo na kontrolu pre jedno mesec dana i doktorka je rekla, vi imate samo 2 obroka. Treba da imate makar 5 obroka. Dakle, doručak, ručak, večer i 2 užine. A mi kao na 2 obroka, ona ništa neće da jede. I ja sam onda shvatila da prosto Đuri i Rosa su isto jeli u tom momentu 5 obroka. Shvatila sam da moram da uvedem te obroke, nema dalje. I onda sam počela sok od lubenice, dinju, kašicu od dinje. To je bilo nešto apsolutno njeno omiljeno. E sad, dešavalo se da li zbog toga što je bolje blendirano da ona lakše pojede kupovnu kašicu, na primjer kupovnu šargarepu, kupim neku samo šargarepa i voda bez šećera, bez ičega, nego onu koju ja spremim, mada koliko god mislim da je to što ja spremim kod kuće bolje, na kraju krajeva bilo mi je bitno samo da jede. I uopšte nije jela dok su bile vrućine. Kako je počelo ovo malo hladnije, ona je počela da jede, tako da sam ja njoj uvela i spanać i onih 5 žitarica, neke ovsene, ječmene, ražene i još 2 neke, ona kašica 5 žitarica, to je lepo, pojede ujutro i uveče, mada ona neutralna, više voli one kukuruzne pirinčane koje su i prve kašice. Voli, jao Bože, moje dete snob, slučajno sam kupila neku kašicu od marakuje u svom očajanju, pošto nije htjela ništa osim banane i te dinje, te slane kašice na početku slabo, ja kupim tu kašicu od marakuje i ona pojede 200 grama. Bože, nisam u životu jela tu svežu marakuju, ne bi mi palo na pamet, ali kad jede, znači sad cepamo kašicu od marakuje, jezivo. Danas će probati kupus, probala je kelj, i dopada joj se karfiol, brokoli, uvela sam joj meso, uvela žumance, uvela pavlakicu jer mi je doktorka rekla prosto da ako neće da jede slanu kašicu da doda malo pavlake i rekla mi je, pošto retko pije vodu, zaista ne želi, rekla mi je da joj kuvam čaj od nane i sipam nekoliko kapi limuna. Tako da eto, što se te hrane tiče, to je to. Nešto nije srećna sa krompirom. A volela je tikvicu, na primjer, doduše ni Đura Đinosa nisu volele taj krompir, valjda zato što je neutralan. Šta još, išli smo na put. Išli smo kod mojih na put od 3-3,5 sata i ona je svaki put, i to 2 puta smo išli, ona je bila savršena jedno 2,5 sata. U sedištu spavala, bila mirna, posle toga krene da plače. Još sam ja htjela da idem sama na put i Milan je bio u fazonu, ne nikako, vozit ću ja. Ali izborila bih se ja i sama, mislim, mi mame znamo da se izborimo sama. Tako da, eto, odvažili smo se i na taj malo duži put i to smo prošli. Šta smo sve prošli za ovo vreme dok vam nisam pričala. Nije još počela da puzi,
ali je gotova da počne. Dakle, sad ne može da kuzi, pa kad vidi nešto što joj se dopada, ona ovako skoči. Tako da, eto, iščekujemo da počne da kuzi. Maltretira Kristinu ovde u krevecu. Ne maltret. Neće više Dudu. Dakle, Dudu smo izbacili potpuno. Koliko god mi je bilo olakšanje, ona više ne želi i to je to. Volela bi da kažem da lepo spavamo u noću, ali kao što sam malo pre rekla, čini mi se zbog zuba se budi na 2 sata i to je neverovatno. Ono na što sam ja ponosna je čini mi se da više sisa, manje želi dohranu i to je ono čemu ja težim. Šta sam još? Ništa više. Ništa, eto. Ono što je najsmešnije je što kad neko nešto jede, ona se sva izbezumi, ona bi onako zeva, hoće da uhvati, a tipa ako je date u komadu bananu, ona kao ne. Tako da eto, to je to. Update Nevinog 6. i 7. meseca. Prošlog meseca je dobila 600 grama, porasla 2 cm. Ovih dana idemo na novi pregled, pa ću vam sve pričati. Izvinite još jednom što smo spojili update, sve je zbog selidbe, a o selidbi ću vam ima mnogo toga da se priča, pričat ću vam posebno. Hvala vam što nas gledate i vidimo se uskoro. Ćao!